Ohoho, kako to ispada lepo, a? Ovo su kod dinosaurusi, bilio jedi protiv mesojeda. Hajde još. Još. Opa, dosta, bravo. Nekde kroz oluje gura i kad đavo te iskušava ti nađi put do sunca. Došlo je vreme za trening u Petrovoj teretani. Ja ne idem nigde praznih ruku, to znaju ljudi koji me poznaju. Prvo i osnovno, za našeg druga Petra Klančera spremao sam jednu membership karticu za našu Body Up Telegram grupu i Body Up Team i Alpha Body Team. Petar će biti deo toga i te porodice. Pored toga, nešto što ne ide baš uz dijetu, ali dok je na masi može, znači ovo slatko, brate, iz Srbije, znači Body Up, slatko, i jedno vino za uspomenu, pa neka ga otvori kad se kvalifikuje za Mister Olimpiju. Idemo da vežbamo sad. Veliki pozdrav za brata repera, Pinke, Železnik, Beograd, Srbija, odavde. Prošle godine si napisao ovu stvar, brate, hvala ti, radit ćemo uskoro klip sa tobom. A vi ostali, slušajte, stvar je nastala iz tuge, iz bola. Od početka bure sve je bilo teško, napustio sam dom, preko noći mali dečko, znaj, morao je odrasti, posao sazreti u glavi, uvek sletio svoj san, postao šampion pravi. Stigli smo ispred teretane, ovo je jedno fino mesto, Škurinska cesta, broj 1. Tu je smeštan Legacy Gym and Lifestyle, jako dobar naziv. Ovo je Petar u full izdanju i jako je dobar i logo i sve je top ovde. Evo ga, Petar je u veliko spreman da nas dočeka. Oh, big boy. Vidi, mi smo ti doneli za ovde nešto iz Srbije, neke slatkiše, svašta nešto da imaš i ovo da kad pobediš, kad uđeš na Mister Roda popiješ. Odlično. Ovaj, sad ćemo da to ozvučimo i radimo šta ti kažeš. Slušamo te. Uzeli smo ti ovu liniju Techno Gym Pure Strength. To sam vidio da imate dole isto. Ima. Ovo je levo. Da. Znači, dosta sprava ima. Dosta sprava, da. Ima isto dva podija za čut, dva podija za mrtvo, četiri za čučanj. E, ovdje je za grupni trening. Za grupni, imaš da. Sred, znači. Kako je, pošto je visina ovo gore, jel, ima vazduh i to, cirkulaciju, super, da, sve. Da. Dobra ventilacija, znači. Uh-huh. I ovo je za, više za ovaj street workout, neki džiri. Crossfit, da. Ima li ljudi da rade to ovdje? Ima, da. Ima. Znači, tu ti je, rijeka ti je više džir za te grupne treninge, znači. Tako da smo morali onda napraviti nešto tipa toga isto. Odlično. Da. Vidi. Ja mislim da u Hrvatskoj, bio sam u onom XXL-u, kako smo trenirali, XXL, da, u Zagrebu, da. Ono isto dobro, da. Ali je dosta starije, s opremom. Da. Ovo je zadnja linija opreme. To ti je, pazi, ovo smo ti, ovaj jungle smo sami radili, koji? Ovaj partner ja, ovaj jungle, sve ove stanice, ovo. Lat, pull. Kako ste to, šta ste to vi, neko je napravio? Da, to je kao... Gde ste radili ovo? To je hrvatski proizvod. Ozbiljno? Da. Ovo je old school, možeš skroz izvući naprijed. Dobro gađa, jel? Old school znači, stava. Stavili smo ovaj po 150 kila tegova. De, znači, 150 kila, ko će uči to? A ne znam, gleda, vidit ćemo. Super. Ovaj, jesi ti spreman za trening? Jesam, znaš što sam mislio da odradimo? Ajde. Super set, biceps, triceps. Dobro. Super set, svaka vježba i može. Idemo, ne znam. 3-4 vježbe. Dosta, 2-3 vježbe, možemo i toliko. Pa da. Uglavnom, 20 minuta, pola sata da nam treba trening. Može. Ohoho, kako to ispada lepo, a? Top. Znači, ja ću uduplo manje od njega, pošto sam uduplo manji sad. A ne, ovo ti je lagano, jevo. A jevo, te ruke možemo raditi. Možemo ruke raditi. A možemo sve raditi. A možemo. Nisam ti nija u nekom sad luđačkom treningu, ali... Kako ti se predvaja ovdje mišić ovaj, vidi ga. Kako se ovako? Da. Što je tako? To mi je od uvijek. To samo kod tebe vidio. Da. Nigdje niko nema to. Deli se biti sa dva dela. A vidit ćeš ga se napumpa još. Ne vidi se. Ili si odvojio još? Još bolje vidi. Pa idemo super set lagano. Može, ajde piči ti. Hoćeš ti prvi ili? Ne, ma... Odmah? Ma odmah, možemo. Kako hoćeš, sve jedno. A kako si mislio super set? Sad biceps i onda se vraćamo. Pići onda na biceps, može. Ne dolazi tao. Pići, snime ga jednog mene, jednog njega. Odmah idemo.
Lepi natural. Vidi ga tamo, lega. Big, big boy. Big bad. Petar. Koliko? 15, 20, koliko idemo? A 15-ica. 15-ica sam opalio. Opa. Odmah ti pali tamo. Si bakiš, za jednog naturalca. Kad se opumpaš, top. Ajmo, piči odmah. Idi tamo, puni. Idi, sad kad sam krenuo, nema stajanja. Znaš kako ja i ti palimo? Sećaš li za Hileja kad smo vezbali? Nema pauze! Ceo trening bez stajanja! Oh. Opa! To, dobre vene. Tanka koža. Imaš i onaj Arnoldov? Da. Eno ga tamo, old school, pravi. Oba. Idemo. Sve 15, a? Ja malo smanjim, idemo dalje. Oba. Opa. Top. Ovo su kod dinosaurusi, bilio jedi protiv mesojda. Čekaj malo, čekaj da dođe malo. Ne, odmah. Može, a? Ovo je bila prva serija. Ovo je prva? Da, ono prvo ne računam. Okej, prva, hoćemo tri. Tri. Tapa. Da. Može. Samo vode, malo da popijem. Ajde. Sad sam se naložio, gotovo je. Upakuješ, boga mi ti muški to. Vares. Odličan. Opa, ja smanjim gde počne. Op, idem. Fuck. Hajde. Hajde još. Još. Opa, dosta, bravo. Bravo. Hajde.
opet. Ajde, možeš dvoje. Može. Kako je lepo to. Ovo je jako lijepo. Kao dips, ali nije. Gdje ti je biceps? Tamo. 15, a? Jedan. Dobar. Stimi bicep, stavi njega. Brate. Zabada jako onaj tricep samo. Jedna strana mi slabija. Šta osjetiš? Osjetim da ovu levu gdje sam pokidan, da otkazuje leva. Desna dobro. Ovo je lako. Smanjio sam puno. Gađa, ovo gađa, top. I ona gađa, ali meni leva ruka. Otkazujem. Hoćeš drugu da odemo nešto? Neću. Evo petice tu. Daj za tebe pet. Cepaj. Dobro tebi ide ovdje. Uhvatiš skroz dole za ovo. Ili ga vataš tu. Tu, tu ga, tu. Gore malo, da. Malo gore, dobro. Tu. Znači, to smo ti posložili ovako. Kosi bench. Da, to si potisak, ne. Da možeš da radiš. Ravni, pa ravni. Pa, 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 da gađaš. Da, da. Samo srce s vežbe. A. Šesti ti to posložio kako tebi odgovara. Naduo si se, oblio znoj. Je, je. Kad se upump... Da se ne ladiš. Krene. Da se ne ladiš, peglaj. Ajmo, ću. Ajde. Ajmo, osam. Ajmo. Ajmo. Ti ću tamo. Jump, jump. Iduće godine
u ovo vreme. On će biti s medaljom, a ja ću biti u mnogo boljoj formi. A imaću pro karticu. Vidiš kako se generacije smenjuju? Petar, Miloš, Petar, morat će postao ga neki Miloš opet. Opa! Opa! Pet. Sad. Osam. Deset. Ajmo još. Ajmo još. Ajde, ajde. Opa! Bravo. O, skidam ga ja. Skidam, gde ću ja kon? Još sam mali. Opa, ide. Mnogo dobra sprava. Mnogo. E. Baš to. Neke žile, a? Gdje danas? Dva. Dva. Op. Kako je ovo ispucavanje? Znači, ti kreneš, ja te pratim i nestajemo. Bio svojevremeno Big Ben Wolf, sad je Big Ben Peki. Opa! Dobro je. Ulećem ja, ti ću ti tvoje. Ceo krug ga vozi s njim. S čim baki radiš? S ovim. Mogu ja. Stižem vas. Ja ću manje. Još. I tamo za njim. Odmah. Ma ništa, samo. Samo ti to nije. Ah.
Ćemo še jedan krug ili? Je, da. Da. E, drago mi je da sam ovog debelog navukao na treninge. Kako si mi naložio to jaja mi? 7 dana kod mene. Da. 7 dana kod Župana. Da. 7 dana kod Andreja. Svako neka ti vodi. Pa da. Pustiš ga da promeniš mišić. Ma ja nemam problema. Ja nemam problema s tim. Ja uopšte. Ja mogu raditi šta god hoću. Samo neka neko meni vodi. Lakše mi je. Pa da. Lakše. Ne moraš se razmišljati. Ne moraš. Samo ideš i ređaš. A i pazi, bolje ja znam koje sprave su to dobre nego ti. Tako je. Tako i ti kod sebe. Teraš tamo i dole. I dobro, i gdje je raspored, jel mano? A da. Mislim da bi nam Miloš Arče pozavideo na ovom giant setu, a bez mesnih proteina. Bi sigurno. Bi sigurno. Da, rekao bi katabolirat ćete gotovo. Bolje vam je da ne trenirate. Ne, da šta će kaže? Da šta će kaže? Sutra ćete umreti. E, ali mogu ti reći, s Milošem sam radio tu u Rijeci trenirati. Vidim sam, kako je? Kakav osjećaj? Znaš koji je? Ludački. Znaš koji je pumpa? Ludački, znaš što je pumpa? Ne, ja volim tako. Ne, volim. Ja isto. To je taj sistem. Međutim, on je takav da te maltretira tokom treninga. Da, ali znaš, ali on je baš vizionar po tom pitanju treninga. Znaš. Mind. On je... Mind, vizionar. On zna točno... Stavi noge ovako. Znaš, u stavi kojem... noge, gura iz prsta. Ali znaš šta, zna ti izvući svake vježbe maksimum. Da. Zna nam jestiti, rasporediti vježbe tako, da ti u svakom setu izvučiš maks. I terate te u otkaz svaki put. Da. Ne, stvarno... Stvarno, mag. Veliki pozdrav iz Rijeke za Miloša. Za Miloša, da, tako. Našeg gurua i jedinog koji je nama uzor na neki način. Normalno da je uzor, je. Stvarno je. Ne samo nama, svima. Svima tu svima. Na i priznati u celom svemu. Da, da. Svetu. I mi treba se ponosimo što imamo takvog čovjeka. Ne samo kao natjecatelj, nego i kao osoba. Kao osoba. On je gospodin, ne. Znaš dobro, šta, kad se nervira... Dobro. A da, pa, se to sa mnom takav. Ali, ja ga nerviram ponekad. Ali stvarno je ono ljudina. Vidi. Svakom ko bi mogao pomogne, pomogao je. Da, da. Bar s moje strane. Ajmo, Peko. Ajmo zadnje. Ajmo zadnje, da završimo ovaj trening, da te vidimo kakav si u ofu. Ja sam se zaprepastio kakav je u ofu, samo da vam kažem. Znaš šta, nadam se da ćeš se zaprepastiti za 6 mjeseci kakav ću biti. Ta ću da te gledam ovako ozbiljno i da vičem. Najbolji si! Mislim, ne, moraš reći ovo je ružno, odvratno. E, to je to. To, okej, okej. Okay. Da znam. Ne valja ništa. Kad ti kažem na cesti, fuj ovo, gledaj, odvratno, to je to. To. Znači, da si na dobrom putu. Znači, da si na dobrom putu. Ja nikad ne bih želao da budem takav. To. Ili, ja ne bih to kao ti, ja bih to samo onako malo. E, ono, da. Ne bih ja to baš tako kao ti. Pa sam skočan. Nek te kroz oluje.